Ne, na popoj se liči na batka dača. Može još, puši još. Ma liči na... Evo izlaze svi. Osušenu šljivu. Gdje je neki pan? Ajde, idemo Jaško. Naš. Sreće da se odvoje s moje stvarno, dobro s desne strane, nemam u komšiluk. Da. Spava je 7 sati, đavo te ponio, ajde. Ne sviđa mi se taj vaj upaljač. Slušaj mi ti mala. Ovo ja da gledam da ušmi. Mala, nemoj tebe da pomožem. Čekaj, pričam nešto. Ajmo što na spavanje. Zatvori vrata. Ali kada pijam te? Je li realno? Pogledaj to. Zatvori vrata. Na, kapiram. Nešto... Ne mora to da bude što ima vrata. Da. Što je onako tvrdo. Ja. A moga si da imaš me, samo ne vidiš me. Zbog tebe bi otopio planinu od snega. Mislim da ću večera spavati na onom medvedu. A? Mislim da ću večera spavati na onom medvedu. Ja? A nisi iskrena pre, sad? Pa kao ne bi ti ništa ovo. Ne bi. Samo jedan razlog postoji za to. Ona. Jel' ova će? Ne ona kao ona, nego zato što mi malo... Ne znam kako ti objasnim. Bude ti iskren, već ja iskrena. Ponovo u startu. Ja ti kažem iskren. Šta? Šta? Džabe kad ti čitam sve iz očiju. Ja mogu oči napraviti kakve hoćeš. Na šta? Kakve hoćeš? Ćeš da budem ljud. Evo. Ne možem da bude na mene ljud. Dva meseca niste progovorili, reći sam bude sad. Ko nije progovorio? Pa šta bude? Voda, tačno nisam. A riječ nismo progovorili. Ako se nekad slučajno pogledamo nešto, pa to normalno. A ja mislim da je bosa za nju. Više niko nije za mene. Bila je. Pa. Bila. To da je bila, to da. A nije bila. Za koju ona bila bosa? To sam bira se. Za Nevenu? Aha. Šta ti rekao kad si izašao? Tako reći da sam budala ispola ovo za ruci. A mora se da imaš me. Dobro, bosa. Veruješ. Bosa je za svaku sam debire. Pa da.
znaš. E, imam neke sumnje. Šta ti ovo ovde, brate? Ajde. Gde ćeš, ja kada spušim cigaru? Kako je sumnje? Ajde sad čekaj. Uh, to ću ti reći za par dana. Da šta? Ozbiljno nešto. Daj mi, serije, majke, serije. Čekaj da ne znaš. Ne znaš, a ne znaš, a stvarno ne znaš. Luda. Nego samo da razmotrim situaciju. Odo što se desilo prije kao. Ne, ma kakve, ne. Šta? Čekaj da spušim cigaru. Neću, idem. Viš što si djubo, bravo, idem ja kod tebe. Nemoj ići kod mene. Drug,